Prinosi meda ove godine su višestruko manji nego prethodnih. Pčelari tvrde da teško može da se obezbedi dovoljno hrane za pčele, a prodaja i izvoz će maltene potpuno izostati. Kragujevčani koji se pčelarstvom bave i po više decenija su razočarani ovogodišnjim prinosom i kažu da su klimatske promene i nepogode uticale na to da meda skoro i da nema. Pčele sam obišao poslednji put u prošlu nedelju i stanje je izuzetno loše. Od nas osam, jedno trojica nas, imamo jednu trećinu od očekivane količine. Pojedini nemaju i dalje ni grama, kao što nismo imali ovde na suncokretu i na bagremu i na lipi. I nova je pojava da ima slučaja velikog stradanja pčela u Severnom Banatu, što do sad nije bilo. U društvu pčelara Kragujevac ističu da je 1. avgust praktično početak sledeće sezone i da pčelari moraju već sada da se pobrinu za svoje košnice, kako pčele ne bi uginule tokom zime. Neophodno je da pčelari obezbede i odgovarajuću zdravstvenu zaštitu pčela. Znači, ako posmatramo da je 1. avgusta, to je tako reći sutra, znači, on mora već na veliko da prihranjuje i da prihrani svoja društva, da im obezbedi tu zimnicu. Ako ne obezbedi zimnicu, džabe je sve drugo, jer ona potroši tokom zime 15 kg hrane, meda. Znači, ako nema meda onog iz prirode, a nema evidentno, onda će morati da prihranjuju i ja apelujem na sve pčelare da obrate pažnju, da to što pre urade, da ne bi morali kasnije da rade kad nije vreme za to. Srbija je prošle godine izvezla više od 3370 tona meda, a vrednost izvoza je bila oko 15 miliona dolara, tako da je pčelarstvo unosna privredna grana. Međutim, loš prinos ove godine mogao bi uticati na to da Srbija narednih godina mora ponovo da se bori za svoju poziciju na evropskom tržištu.